stvar. Ljudi, sutra radna akcija. Ivane, mogu, ja sam kući. Idem kući, vikend, praznici. Nenade? Ja imam ispit, ne možeš ni mene da računaš. Oj, pa neka ozbiljna ispit. Ne možeš da se prolongira. Ne. Anja, ovaj put ujutru, 7 ujutru. Ne, 7 ujutru nema niko. Šta ćemo? Znaš da smisli, brate, zovi. Imamo 10 ljudi, zovi 10. Da zovemo Kurblu? Može Kurblu, brate, daj broj. Kakav broj? Kurblu broj. Kurblu broj. Ali ja nemam Kurblu broj. Ni ne znam. Ja sam čula ako ga vičeš, samo on dođe. Da ga vičemo? Da. Da vičemo Kurblu. Aj, viči Kurblu. Viči Kurblu. Kurba! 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 Ma je moguće to i Gde ste ljudi, gde ste Razmusi? Kako je, šta se radi? Jel razbijate ove Razmuse? Da, vidjet ćemo. Dobro, a recite mi radna akcija. Sutra u 7. Sutra u 7 i šta se radi? Fini rade, odbrojamo si. Znači završne ove filigranske lajsnice. Tako je. Super. Onda u 7, koliko ljudi treba se koordiniše? 10. I treba da dovedem još neke ljude? Još to. Može 2. Ajde, može. Deda Mraz i jedan Irvas će doći sa mnom, oni kidaju. Sve najbolje u novoj godini! Bravo, kurva! Gde si, deda? Pa taj Irvas tera i po snegu, a? Evo ga, ide i po snegu. Kako je lud, čoveče, svaka čast. Zdravo, zdravo. Dobro da si mi, kako je? Odlično. Odlično je. Odlično. Trebio sam ono što si tražio Jesi? za ove mladinci. Stvarno im to znači, vidjet ćeš. Gdje mogu da se parkiram? Možeš slobodno vamo pored centra omladinskog. Ajmo. Ajmo. Zdravo! Ajmo, omladima, upadaj! Vidi koliko deda ovdje ima dobre djece. Zdravo! Pa, zdravo, mladinci, dedini. Kad ste bili toliko dobri, dede napunio džak da vam donese nešto, da vam pomogne, da dalje budete dobri i da dalje stvarate. Može tako? O, bra, deda, Pa kažem, krenuo sam ja kući pa sam pobrkao. Nisam skrenuo na levo, kako kažu, nisam skrenuo levo od Albuquerquea, nego sam promašio malo. Pa sada idem, Jako mi je drago što sam jurim bulevar Evrope pa na sever. Odlično. Da, do Laponije. U zavičaj. Jeste, malo da odmorim. Prošla nova godina, podijelili se paketići, sva deca srećna i... Idemo da radimo kantinu, da poslednju prostoriju koja nam je isto, nije najvažnija, ali vrlo važna. Dobro. A posle podne dolazi druga ekipa i onda završamo Fini radove. Ajmo pičimo, ajmo. Ovdje su ninja. Ovdje su ninja za specijalne zadatke. Ninja peglaju zidove. Specijalci. Ovo što imaju u rukama, to su ninja pegle. Za peglanje zidova. Onda pomozi njima ovdje. Šta će da im pomogne? Možda sam da ugasim muziku. Zbog autorskih prava. Dajte mi da nešto ja radim ovdje. Šta vi radite? Šta radite? Skida to belo. Ovo je skroz belo, a? Ali bak se ne skida, ovim baš dobro, a? Opet prostorije i da uradi ovo.
Znači ti radiš struju, jel tako? Da! I ne, ovo su samo pripremni radovi. Za električare koji znaju da rade struju. Tako je, ja sam još mlad. Ajde, šare. Ajde, deo loptu. Ja ne znam što su mene ovi ljudi iz Okcaš zvali, majke mi. Ja došao ovdje i ovdje nema šta da kurbam, bukvalno. Ali ozbiljno, ja došao mi sve sami radi, sve funkcioniše. Sve hoću se utrpam, ono guram se između dvoje ljudi da nešto kao farbam, da nešto nameštam. Njima ne treba kurba, ali mi su sami kurbi. Reportaža jedna. Reportaža? Kažeš ti od iz Okcita ili si došao kao pomoć, rad na akciju? Da li ste vi iz Okcita ili ste došli kao pomoć? Kao pomoć ovdje. A ne, iz Okcita ste. Iz Okcita sam. Od leta sam u I vi ste nekako zadržani za ove molarske radove ili radite i druge vrste radova? Šta god ima, to se radi. Šta god treba, to se završava. Trenutno. To su pravi kurbleri. Pravi kurbleri, oni kurblaju gde god treba, šta god treba. Ujdi bre čoveče, rame! Dosta je bilo izazovno to što nismo imali, mi nismo krenuli sa radovima kad smo imali sam materijal. Nego smo mi materijal dobijali nekako sukcesivno kako nam se koji donator javljao ili pojedinci fizička lica. I onda smo morali neke stvari da radimo naopako. Mislim, pločice se obično stavljaju na kraju, mi smo stavljali pločice na početku u nekim prostorijama. Problem je kad ti padne neki taj lepak za pločice ili nešto tvrdo dole, ošteti pločicu ili se one žuljaju pa se posle neko vreme ti mehaničkim trenjem oštete. Tako da bilo je tog sizifovskog posla. Ne mogu kažem da ga nije bilo premeštanje stvari iz jedne u drugu prostoriju, čišćenja. Gospodin Johan Leisner, majstor za Leisne. Napravio sam ga. Reci mi, vi ste isto, gospodine Leisner, deo Okcita. Tako je. Dobro. Pomažem. Pomažete. Dobro. Gledamo ribe. Šta je ovo? To su oni nama dali ko arhivski materijal u folder zapakovali. Imaš to sva ta burgijanja što su sređivali prostor. I ove dve devojke. Ne znam šta je to. Ko je to dao? Pa ovo Srdić je prebacivao. Misliš, šta ćemo mi s ovim? Meni je ovo baš dobro ti da pisati ovo. Ovdje. Ali do ovde i onda je dosta. Dotle, a? Dosta, da, jeste. Tu? Tu. Mislim, ajde, kažete. Seci. Seci. Ajde. Godinu i po dana smo ovde sprovodili radionice, znači bez plafona, virete odvratne cevi. Kao neka najgora moguća prostorija koju bismo mogli zamisliti na Spensu, koji nam je možda negdje i najstrašniji s tim nekim mračnim ćoškovima. Tako da smo ovde prilagodili za rad, radili, imali preko 1000 ljudi na različitim tim obukama, ali problem je što onda krenemo da bušimo nešto, da razbijamo i to sve, da šmirglamo i ovde se nakupi prašine, pa onda čisti za radionicu i to je bukvalno bilo na dvodnevnom nivou se čistilo, prljalo. Očekivali smo neki minimum podrške sa strane institucija za samo adaptiranje infrastrukture, znači ne za programe ima poziva, ima financija i to sve. Nema sad na nekom nivou na kom bismo možda želeli da bude, ali negde ima. Znači za adaptiranje jedne infrastrukture, ovako jednog kreativnog prostora za mlade, ne postoje sredstva, bukvalno. Znači ne postoje sredstva na nekom godišnjem nivou. U svakom slučaju negde osnovni cilj je bio da probijemo led sa ovim prostorom, jer Novi Sad ima mladih sigurno za bar jedno 4-5 ovakvih, pa možda i većih prostora, tako je, u različitim delovima grada. Skurbalili smo ga. E pa to, hoću da kažem, vi ste ovo bukvalno na kurblu radili. I to je fantastično, svaka čast. Hvala. Ajmo da završimo ovo, brade. Ajmo.